Grupama ćemo raditi. Svaka grupa će vjerovatno imati svog nekakvog komadanta. Tako, bravo. Ko će bo se već? Kad se vidio sam to sada ovo? Ja ovo, to što imaš veliki spletki, stani ima samo što. Ja, Bravi, znaš koliko je samo ovdje rupa, puna vode, ovo je začepljeno. Ja ću konosti od vama. Значит, отбирал отряд боевых кораблей Тихоокеанского флота. На учение прибыл командир отряда, капитан Куранга Лепелев. Здравия желаю.